Dobrodošli na izložbu Relativnost 6. To je šesta samostalna izložba za ovu godinu pod istim nazivom. Želela sam da predstavim jedan ciklus slika koje govore o svetu, životu, stvarnosti. To je zapravo moj doživljaj stvarnosti, lični. Onako kako je ja vidim i tako je i preslikavam u delo. Prosto izraz su emocija, uticaj mitologije takođe u njima postoji, zato što je mitologija nešto što sam volela, naročito grčka mitologija ranije, koju sam dosta i čitala, ali prosto na svakoj slici ostavljam i prostor da svaki posetilac, svaki gledalac slike može da je doživi na neki svoj način. Ostavljam neke nedovršene delove, tako da svako može uneti deo sebe u tu sliku. Ne želim da nekome nametnem svoje viđenje, jer zapravo ovo je moj ugao, to je i još jedan naziv izložbe koji inače ide uz relativnost, moj ugao gledanja. Znači da je to ono kako ja doživljavam svet i kako doživljavam neke situacije u životu, a i trenutno je što je aktualno sve. Tako da to predstavljam kroz sliku i to izražavam na neki svoj emotivni način. E sad, posetilac svaki može da je doživi kako god želi, da vidi u njoj nešto drugo. Slike su i filozofski protkane sa mojim razmišljanjima. Mitologije u njima upravo i iz razloga što jedno od mojih pitanja kojima sam se bavila filozofskih je bilo da li je mit zapravo mit ili je stvarnost? Da li znači ono što imamo u mitovima, zapravo imamo i u stvarnosti, jer mi u stvarnosti imamo razne mutacije koje se događaju usled ili nekih hemijskih uticaja ili znači usled nekih, kao što je bilo ono u Černobilju i slično. Znači uvek imamo nešto što će da promeni neki gen u čoveku i otići će na neku stranu koja je da se sretnemo, ne znam, sa dvoglavim ljudima, sa životinjama isto dešavalo se i onda ima i toga u slici. I to je ono pitanje da li to što inače sretnemo u mitologiji može da se nađe i u stvarnosti i da li je mit izmišljen. Rekla bih da možda mit i nije toliko izmišljen skroz, ok, ima verovatno nekih elemenata koji su se nadograđivali, ali da ima i nekih delova koji su zapravo iz stvarnog života, samo da se to vremenom nadograđivalo i menjalo sa mišljenjima. Ali to je jedan od delića zapravo toga što slike predstavljaju. Nije sve ukupno jer ja zapravo želim da predstavim i mnogo više od toga, ali eto, to je ukratko sve ono što sam i rekla. Znači, moje pitanje o tome šta jeste, kakva stvarnost, kakvom je ja. Nastalo je dosta slika, neke od njih i nisu ovde, jer prosto bile su mi malo velike ove da ih prenesem, ali ima nekih od crteža, baš ima jedan tamo koji predstavlja kao dva čoveka, zapravo neka nadbića,
koje drže loptu, koja predstavlja zemaljsku kuglu. I to je zapravo, oni kao razmišljaju o tome šta će biti sa planetom u budućnosti. Tako da, a sad je taj baš neki period kad mi ne znamo prosto šta će se desi i ovo sve traje cela situacija i ne deluje da će se skoro završiti i prosto mislim da će se svet promeniti posle ovoga i to prilično i da je to neka, tako da zato sam i predstavila kao dve osobe koje, to jest dva neka nadljudska bića koja odlučuju o svemu tome. Ovde je oko nekih 50-60 slika. Nisam sad brojala tačno, ali ima ih dosta. Crteži su novi, ovi svi sa ovog pa na ovamo, to su crteži koji su praktično i nastajali upravo za vreme ovog vanrednog stanja. Takođe imamo i slike koje su iza vas, koje su isto nastale u tom periodu, tako da svaka od relativnosti izložbi sadrži i jedan novi dodatak slika koji ide uz, kompletira i neki deo starih koje ljudi nisu videli, tako da svaka izložba je nadopunjena. Od samog početka ove godine mi smo realizovali 9 izložbi, što istorijskih, što likovnih. Ovo je četvrta po redu, inače izložba koja je odabrana na konkursu koji objavljujemo evo već treća godina za redom i radi se o umetnici Teodori Stojanović koja je završila akademiju u Beogradu u klasi profesora Dušana Otaševića, specijalizovala kod pokojnog Vladana Veličkovića i ujedno veoma neobično za naše podneblje i za naše umetnike. Umetnica je završila i Filozofski fakultet u Beogradu i na njemu magistrirala. Inače se bavi podučavanjem mladih umetnika i izdala je priručnik koji govori i podučava mlade umetnike kako da postanu uspešni. Teodora Stojanović je se ovde u Vranju predstavlja sa preko 50 svojih radova, tu su uglavnom crteži i slike koje su nastale u periodu i u vreme korone i u vreme, znači, zadnjih, pošto po konkursu mi najavljujemo dela koje su nastale u zadnjih 5 godina. Tako da je sva dela su, inače se ceo ciklus zove relativnost broj 6. O više o samim delima
govori u katalogu tekst koji prati katalog, moj kolega likovni kritičar, ja sa ponosom ističem da sam njegova koleginica, Dejan Đorić, koga ja izuzetno cenim. Tako da bi volela da vaši gledaoci i slušaoci, dok traje ova izložba, trajeće do 20. septembra, inače da napomenem da je podržana od strane ministarstva u finansijskom pogledu ceo godišnji program kao projekat na Galerije Narodnog muzeja u Vranju. Tako da bi volela da naši sugrađani, dok traje izložba do 20. septembra, svrate u periodu pre podne u radnim danima od utorka do petka od 8 do 11. Imamo dežurstva koje su u skladu sa ovim vremenom u kome se nalazimo i u popodnevnim satima od 17 do 20 sati, a subotom i nedeljom radimo od 10 do 14. Ujedno će imati prilike da pročitaju i sam tekst Dejana Đorića koji je odlično definisao i samu umetnicu i njenu prirodu i sama njena dela.